Dan pobede nad fašizmom obeležava se u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je kapitulacijom nacističke Nemačke okončan Drugi svetski rat u Evropi i kada su prema rečima organizatora ovog skupa pobeđene sile mraka. Još jednom je pokazano da prirodni zakoni su neumitni i da uvek ono što je pozitivno mora da pobedi u odnosu na ono što ima neke namere koje se protive opštim zakonima odnosa u društvu, u prirodi i između sila. Taj datum se obeležava jer mi u Srbiji, nažalost, obzirom na naš geopolitički položaj i geografski položaj, nalazimo se na takvom prostoru da bilo šta što se dešava u Evropi i na prostoru Balkana ne može da nas mimoiđe. Čerčil je jednom prilikom rekao, kaže, ovi na Balkanu toliko brzo stvaraju istoriju da ne stignu da je sažvađu. I to jeste istina. Nažalost, evo i sada, u sadašnjem trenutku, neke zle sile imaju neke planove koji nisu miroljubivi, koji nisu humani i ljudski. Međutim, mi smo navikli da živimo na ovom prostoru, navikli smo da čuvamo svoj narod, svoju slobodu, svoju državu i svoj ponos. Pa to će biti, ako bude trebalo, bit će to opet. Još jednom da zabeležimo još jedan plus u istoriji, da smo viteški, časno branili sebe i svoj narod i svoju državu. Svečana akademija posvećena Danu pobede nad fašizmom bila je i prilika da Savez udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata Srbije obeleži 75 godina postojanja. Svečanosti su prisustvovali predstavnici boračkih organizacija, vojske, policije i predstavnici grada.